I pozdrav ljudi, došli na kanal Vindra. U današnjem klipu ćemo da uradimo najveće otvaranje na Skybloku. Ali prema što počnemo sa klipom, htjeli da poznam likove koji su komentarisali prošle, a to su The Rapper Project, Petar Spasić, Strahinja Cvijenković i Lux Prime. Ako vi želite da dobijete pozdrav, samo pišite hashtag družne i pišite neki komentar i dobit ćete ga. Tako da bacamo se na klip posle intera. Ćao! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake. I evo nas nazad, znači danas ćemo da otvaramo 9 Optima, rank ključeve, znači 8 komada i 7 ključeva Sigma. Znači svaki je ranko, znači idemo prvo od najslabijeg do najjačeg. Ajde da vidimo šta možemo prvo da dobijemo. Da vidimo šta ćemo prvi put da dobijemo. Da vidimo. Opa! Stonea, nije loše društvo. Da vidimo šta će nam drugi donesti. Ajde nešto dobro, nešto dobro. Ajde, brdi. Pesak, ja. Da vidimo šta će nam treći doneti, znači treća sreća, možda će biti nešto dobro. Daj spawner, daj spawner. Daj nešto dobro, daj. Emerald, opa, može i to. Znači sve primam, samo ček da vidimo šta može da se dobije. Znači sve osim ovog zmajevog jaja, ne znam nije čemu ovo služi, znači pišite u komentarima čemu služi ovo. Nije valjda samo za ukras, mora da ima nešto. Što ovaj lik kupuje Majda, veliki pozdrav za Majdu. Gledaj koliko je lapisa kupio. Da vidimo šta će nam drugi doneti. Gde je ja drugi, izvinite društvo, malo sam se zbunio sad. Opa, Stone Bricksa. Nije loše. Daj. Ja psa, nije loše, ali daj mi spawner bre, šta mi daješ samo ove gluposti, daj mi nešto dobro. Daj. Ja mačke. Znači još malo i mogu Zovr da otvorim, znači još malo sam mi daj još nešto, još neko ja i mogu Zovr da otvorim. Gold mogu da gaple pravim za ovoga, ali sumnjam samo 4 golda mogu napravim. Ajde daj, ne budi toliko škrt, daj nešto dobro. Zezaš me. Ljudi, samo da ispraznim inventor i odmah se vratim. I evo nas nazad, da vidimo šta ćemo da dobijemo od posljednjeg Optima. Ajde daj, lupi spawner, taj prokleti, daj spawner. I ocelot, i dobili smo opet ocelota, jedi govna Optima, jedi govna. Sad idemo u rank zone da otvaramo rank ključe, znači ovdje ne mogu da očekujem ništa jako, ali možda i dobijemo nešto. Znači rank ključ samo mogu rankere da otvaraju, znači evo šta sve može da se dobije. Dva bekana, Survey Box, Netcare Star, Dragon, znači bilo šta bude neki srećan. Ajde daj nešto dobro. Nemoj bi toliko škutare, nemoj. Opa, dobili smo mending. Nije loše. Da vidimo šta će nam doneti drugi. Ajde daj nešto. Henčka. Opa, mogu da prodam za dobre pare. Znači nije loše, za sad nije loše. Još smo na konju, ajde daj nešto. Nemoj reći još žene nečka, nemoj. Opa, Sigma. Može Sigma, daj ih što više imamo danas. Ajde daj mi bekon barem, bekon mi daj. Shooter box, može i to, prihvata mi to. Aj sad opali jedan trijent. Dva rank ključa smo dobili. Top. Koliko smo mi otvarili? Aj daj. Opa, još jedan shooter box. Ljudi, imat ću kolekciju danas. Da vidimo šta ćemo sljedeće da dobijemo. Daj barem Netcare zvezdu da imamo. Opet shooter box. Molim te daj Netcare zvezdu ili beka, molim te. Nemoj da si tako danas. Izgleda će biti kolekcionar, znači ne mogu da vidim koliko imam shooter boxova. Daj Netcare zvezdu, daj. A toliko je bilo blizu bekana, nevjerovatno ljudi, vidite šta se dešava. Daj barem još jedan bekon, daj. Može.
I za kraj otvaramo 9 šigma, može. Ne može, majte, pogledaj klip i onda ćeš. Eto ti izrazim. Spawn, idemo na spawn još ovih 9 i to bit će kraj klipa. Da vidimo šta ćemo dobiti od ovih šigma. Čekaj, gdje je šigma? A, evo ga. Pa ljudi nam štedeo. I evo. Da vidimo šta ćemo da dobijemo. Znači već znate šta se može dobiti. Znači ovi koji igraju Skyblock znaju, a oni koji ne igraju možete početi odmah. Biće zabavno. Znači ovo je mnogo zabavno. Znači da se opustite vaših briga. Ajde da vidimo šta ćemo dobiti iz prvog šigma ključa. Daj nešto, daj spavnere, monte. Prizmarine, može i prizmarine, tamo mi treba. Ako želite mogu snimiti klip čemu služi ovo, ček. Čemu služi ovaj Hair to the Sea, ja znam čemu to služi, ako bi želi mogu da snimim klip o tome. Znači treba vam prizmarine, to da vam odmah kažem, to vam je obavezno. Da vidimo šta će drugi dan donese. Monte spavner ili onaj oklop. Kid. A mora da promaši, znači mora da nas promaši uvijek nešto dobro, mora. I evo nas, morao sam samo inventory da ispraznim, da vidimo šta ćemo dobiti iz trećeg pokušaja. Daj nešto sad obavezno, nemoj ništa glupo, ubit ću te, znači unistit ću te. Nether Kid, može i to, može, prihvatam. Da vidimo šta ćemo dobiti iz četvrtog pokušaja, znači želim spavner, ništa drugo, samo spavner želim, znači da poboljšam XP farmu. Opa! Diamond axe, znači komplet to, da vidimo šta ćemo sad dobiti. Daj spawner monte, znači monte. Opet prizmarine, znači šta će s toliko prizmarina da radim. Idem sam da ispraznim inventory, odmah se vratim. I evo, da vidimo monte, znači monte spawner. Daj taj prokleti spawner jednom. Znači ljudi ovo najviše mrzim kad dobijem, ovaj prokleti. Šta je ovo? Ne znam ja, ljudi recite šta je ovo, znači ovo najviše mrzim, znači šta će mi, koji će mi ovo, ne kažem već šta, znači šta će mi ovo prokleto, đubre, znači nemam svrhe, vajde od toga, aj daj. Super, sad mogu da otvorim zovrt, znači mogu da otvorim sve ću da ubacim živu do njega, znači sve. Monte. Opa, Hair to Sea može i to da posluži. Znači ljudi ako ne znate čemu ovo služi, znači napravit ću jedan klip da vam objašnjam čemu znači ovo služi, sve ću da vam objasnim, ako želite mogu da vam napravim taj klip. Ovo da vam kažem, treba će vam prizmarine, znači to je ovo. Ček. To je ovo, znači prizmarine će vam obavezno trebati za ovo. Ja ću da vam pokažem čemu služi to. Ajde da vidimo šta ćemo posljednje da dobijemo za danas. Prokleti wall, prokleti, ne kažem šta, prokleti wall da je. I to bi bilo to za ovaj klip danas ljudi, znači nisam dobio ono što sam hteo, znači razočarao sam se čisto na ovu Kevije, znači nadam se da ste uživali, da ste vidjeli kako stranje dobijam iz ovih ključeva, znači ništa dobro nisam izvukao kao što sam mislio da će dobiti, znači razočarao sam se načisto, znači ako želite još ovakvih klipova da otvaram Kevije na posljednjima, samo pišite u komentarima ili ostavite like ako želite, ako vam se klip svideo. Do sljedećeg klipa, vidimo se, pozdrav!